obično da kaže zborile skočke te cel svet razume. Ko sad razumeš ime na skočki, svi razume. Ja imam običaj, kad sam ovako svečane prilike, tamo što gore, Podovija gore na zapadu, Paračin Čupriju, Jagodinu. Nemo držim predavanje iz najskočki dijelekat i pokušat ću sada da vam demonstriram predavanje. Ovako, mora prvo se, znaš, pošto se ovo govornica, gde je govornica, tu je političar, gde je političar, tu su budale, tu su naučnici i ja ovo izdajam kao pravi političar, u skupštini, Ja mogu da kažem da redovno pratim prenos ove TV serije Skupštine. Mnogo mi se dopada. Naravno, najviše mi se dopada od dela i kravate na vije poslanice. I brate, svi su zajebanti. Ovako. Dame i gospodo! Drugarice i drugovi! To je prošlo vreme. Znači, to je predavanje. Za nas iz Leskovac priča se svašta. Još se priča da imamo samo jedan padež. To je ne tačno. Imamo dva. Jedan za svaki dan, drugi za svečane prilike. Prvo možda ima još neke koji će ga traži u gužve. No, i engleski nema ni jedan padež, pa je svetski jezik. To je priznavamo, padež je spumanje. Ali imamo s druge strane višak. U gradacije. U stepenima gradacije mi uvijek imamo naša kiselo, pokiselo, najkiselo, cilovar. Imamo i uvijek gradaciju, ono, kao, na književnom srpskom se kaže bogat, bogati, najbogati. A na lajskovačkom vrlo jednostavno. Bogat, pobogat, najbogat i četvrti stepen, poludeo od pare. Imaju peti. Još ga ne su ufatili. Ima i šesti prebegja. Sedmi ste čuli sad skoro predaja se. Dobro, pošto smo izvršili kraći kurs za srpsku grammatiku, ja mislim da mi čisto okoli se pofalim. Ja nemam nameru da držim program od veka jer imam na televiziji program, znaš. Proricam sudbinu, gledam u dlanovi. Mislim, kako se ja došao do toj paranormalna mogućnost? To se ne da objasniti. To mi svi posjedujemo te mogućnosti, samo što gi neki otkriju, neki gi ne otkriju nikad. Kako sam ja otkrio te moje paranormalne mogućnosti? Mogu da mi prepričam na brzinu dok te dođe budal. Umetnik. Ovako. Ja sam bio kum na jednu svadbu. Svadba jeste da je bila u baraku, ali brate bilo svetski. Naša baraka svetski svadba. Završi neke preduzimačke rabote dobro, napuni se s devize i samo lepi marki na pevača i na muzikantu. Pevač se navalio na mene, ja lepi marki u čelo udara oko. S 500 marki kad udariš čelo, ništa ga ne bude. Sve smislu ga može dati. Ja mi se to kaži da žurim sam, sad ću završim odmet. Kad te razumiješ 500 marki, čovjek bi to rekao, bre, majstore, znaš onoj pesmu, oj moravo moje selo radno. A on vika, da ta Đošo, za ove pare ću mu preplivam leđa. I to je za zimskoga svetoga Jovana. I sve je bilo ljudski. Svadba je bila pucka. Svi su se veselili. Matka je bila najveseli gost. Dobro, najzda lako je uveć čeka. I produženja se veselija. Pa ne mi je ovo glup čovjek. Svi su se, brate, veselili. Sve ko što treba. Muzikanti raspoložni. Mlatka raspoložna. Sve krva koji go pituje. Sve ko što treba. Kad odjedno nesreća. To je što se desilo. Ja tačno ne mogu da vi prepričam, ali mogu da vam citiram izjavu datu na sud pod zakletvu. Izjavu je dao šef orkestra Demir Marjanović i ona ide ovako otprilike. Ovako je bilo ko si sudija oči da im spadna oko laži. Dvorište je bilo tesno. Barak je izašla 2 metra van dvorište. Mogla da se ugura cena. Svi smo bili unutra veseli.
Bata Đoša je vodio računa da bude sve kako treba. Letile su marke kao konfete svuda po nama. Ne samo po nama, malo i po gostima, to nam je bilo krivo. Opšte veselje. Odjednom se desilo nešto što niko nije moglo da predvidi. Neka nesreća uletela je sa taksista sa 140 na sat direktno u barak. Tako je ušao unutra, tako se vratio nazad u Rikve, po centar. Ni to bar dan, ni to viđenje. Na licinom isto pravio je karamboli. Dizala se kosa na glavama od užasa svima nama ljudima. Nije se moglo prepoznati rebro od ditke na harmoniku. Kada udario harmonikaša, 151 metara ga je vukao na harmonika. A čizme su mu letele u nebo. Potkačuje i kuma Đošu. To sam ja. 3 put ga je bacao na haubi. A deca su vikala, au mami, au tako. Ja sam svirao solo trubu. I momentalno sam butao pisan. Sramota me da vam kažem kako sam ga vraćao nazad. Još nešto ko si sudja bi volio da uđe u zapisnik. Samo u neke strane stajao je Zvonko pevač i pojačalo. Kad sam se okrenuo, nije ga bio ni Zvonko ni pojačalo. A pojačalo je moje. Duško, što je svirao kontrabas smo mu našli na vrtu. Duško, još traži. Završen citat. Ja ne sam bio u mogućnosti da dajem nikakve izjave, jer sam bio sprečen odlaskom u bolnici. Tada, 30 dana sam bio u komi. Razgovarao sam sa Sandri gore. Video sam cel svoj život kao na dlanu. Kao na DVD-u. Čista kristalna slika, ja ležim dolu u bolnicu, s infuziju u ruke. Gledam moj život od početka, od kolevke pa do groba, od kolevke pa do sad. I kako polazim u prvi razred, mislim ja sam rodio u kolevku, ne u gajbu. Pa onda 5. razred, pa 8. razred, pa srednja škola, pa magisterija, pa doktorat, pa neki gole ženske. A mislim da Svetoga Petra gore se rolne pomešale s filmovi, pa poštijali što kako tam magisterija, doktorat, džavla, ja da sam srednju školu završio. Malo mi se dopalo sve ovo, znaš. Vino igranka, pogotovo sa one gole ženske. Za studentice. Da, mislim, nije to moje. I kad sam se vratio dole, zato što je Sveti Petar video da nesam za gore, ja sam otkrio te moje paranormalne mogućnosti. Znači da gledam u planovi, da predskazujem budućnost. Znate, i Todor je bio na toj svabi. Poputni po taksi. I za te je krošao pešajko. Ali nikakvu mogućnost ne otkrija. I da danas je takav kakav si je. Mislim, mene mi ništo ne smeća. Finjo, finče. Ali me, brate, nekako... Mnogo kuka, bre. Bude profesionalna narikača. Samo ga on zakasa, samo ga ona je baja, svi smo ga mi uživali, samo ja sam 93. ovoj, ja sam 93. onoj, pa te 93. svi smo ga nadrljali. Ja pamti ljudi 5 šurke sa bradom i prižima. Majke. Iz koga će idemo 5 šurke ima snijega. Pođemo ja, Todor, komšija Trajče. Trajčkova žena, 5-6 decaja, 7-8, ne mogu kaži zna koliko ga ima. Pa i Trajče ne zna koliko ima, pa ću ja znam. Nakačivo se do Končeštovuće taljige, naripimo svi na njega. Ono javno šugavo neko istrašavamo rebra, sam što ne lipše. Kao da je malo bitka na Neretvu s Batu Živojnovićem. Znaš šta je?